dramu Turci u Kazarci, koja nije prevedena i zaboravljena. On tu opisuje svoju porodicu. Turci su želi da osvoje Beč. I znači oni su bili u Furlani 200 godina, što je recimo uopšte nisam ja znao dok nisam počeo da proučavam Pazolinija. I Pazolini uvek sumnjao da ima nekakve turske korene i tursku krv, nečistu krv u sebi. O čemu je reč u toj drami, koja je u stvari, on nemajući, nije smeo da piše 44. kad je napisao da bude to, da se vremensko odvija 44., nego je prebacio da je to vreme Tura. E šta? Tu je otac koji podržava Turke, tu je jedan sin koji podržava Hajduke, tu je majka koja nije ni na čijoj strani, tu je jedan sin koji je s majkom neutralan. A to su u stvari Pazolini, njegov otac, njegov brat i njegova majka, 44. Malo se zna da je Pazolinijev otac Alberto bio fašista, desna ruka Mussolinijeva. Guido, Pazolinijev mlađi brat, je bio partizan, član 29. Titovog korpusa, slovenački partizani i osobo partizana u Italiji. Pazolin je s majkom bio u izbeglištvu po selima kod rođaka u Furlaniji. I tu potiče versko i neversko u Pazoliniju. Otac mu je bio totalni ateista. Koja religija? Mussolini i niko drugi. Majka mu je predavala veronauku. Pazolinijeva majka predavala veronauku. Ovaj partizan Guido povukao na oca, znači u komunizmu religija je opijum za narod. E, Pazolini je tu kolega i kod njega su svim delima toga ta kolebanja, čas ovo, ovako će ovako, on je uvek sebe tražio i to traganje posljedica, jer nije mogao prvo sebe u porodici da nađe, jer je rasulo u porodici bilo. I još jednu stvar da ne zaboravim kako mu je brat ubijen. Brat je ubijen krajem Drugog svjetskog rata u planinama Julijskih Alpi, jer su se zaradili sad slovenački partizani i italijanski, dve frakcije. Jedna je želela da Furlanije bude sedma republika Jugoslovenska. A drugi Vido i druga frakcija, ne, nipošto. Zašto smo se borili da budemo i pri Sloveniji ili sedma republika Jugoslavije. I onda su ga upravo ubili partizani slovenački iz tog devetog korpusa. Pazolin je posle toga tražio te vinovnike svega toga. Ja u ovoj knjizi imam fotografije toga koji je organizovao ubistvo, jer ja sam kontaktirao sa Pazolinijevom zadužbenom u Kazarci, rodno mesto njegove majke, pa kuća njegove majke sada za Pazolinijevu zadužbu. Oni su meni poslali 120 fotografija iz porodičnog albuma i mnoge podatke, sad ne mogu sve da te ispričam. I pronađu oni, bilo je suđenje, međutim, taj je ubica, organizator svega, on dobije azil u Jugoslaviji, bio u Sloveniji. Do 75. i tada su ga pustili, a Orjana Ferači misli da je pomalo tu igra, da je to izrežirano ubistvo, namjerno je taj pušten 75. viđan po Rimu, posti, gde je kad u Rimu bio viđan po tim kafanama gde se Pazolini sastajao s mladim ljudima i kaže da ga uopšte nije ubio La Rana Giuseppe Calosi, jer je, kaže, on je Pazolini bio u kontaktu s njim za sljedeći film, jer kaže taj mali je bio fantauta, lepo, potpuno lepo, vrlo lepo izgledao. I mali koji je s ovih godina izašao već kao starac iz Srbije, on je rekao nisam ga ja ubio, ubili su ga neki sa čudnim akcentom ili ti prljavo komunistička svinjo, iako nije branio i u stvari brata i misli se da je upravo taj Mario Kicoš, takozvani, koji organizuje ubistvo Pazolinija, njegov brata Vida, organizovao i ovo, sad je sve to jeste i nije. A La Rana, taj žabac koji ima 17 godina, kaže, ja sam morao da priznam da sam ubica, jer su mi rekli ubićeno i oca, i majku, i sestru. Ja sam prihvatio, odrobio, sad su mi, kaže, i otac, i mati, i sestra, svi su mrtvi, sad mogu da kažem,
nekame ubiju. A što je najinteresantnije, sad je on zadužen da se stara ispred komunalne nekakve policije o spomeniku na mjestu na kome je ubijen Pasolini, na Dubrištu, sad je to nekako predređe Rima Ostija, i sad se on brine o tom spomeniku. Još jedan dokaz da različite perspektive o događaju apsolutno ne donose. Iz Beograda, supruga Raše Vidana Pestrinika, koja je bila velika prijateljica s Pasolinijem, koja je htjela da brani diplomski rad na univerzitetu u Rimu, Pasolinijeva literatura, nisu joj dozvolili. I ona, s njom sam isto kontakt, on meni je rekla da 75. dobila pozive Berta Eka da dođe, koji je postao rektor fakulteta, kaže, sad smo dobrili da se može da se brani, pa jedna djevojka kaže, brani tezu o literaturi Pasolinijeva, pa dođe da prisustvuješ. Eto, to su to, život piše priče, priče pišu život, veoma složeno. Vidjet ćemo večeras u Sala Centru, mislim u 10, Ferrarina vizija smrti Pasolinijeve, još jedna kocka, još jedan subjektivni pogled koji nam vjerojatno neće mnogo reći šta je stvarno bilo sa smrću Pasolinija. Ivana,